Alo, Momak, tu već preteruješ. De. Mali, aj taman, pošto smo mi tu sad u Sarku, da ja tebe malo ispitivam, šta E, misliš? opalim te golim, stvarno. Molim? Opalim te golim. Dva puta priređenje službenog lica. A, ne. Znači, nepočinjenost 226. PNTG klop. Stavi ovaj, kako se zove, da, javnu prostituciju. Ovaj ne... Ugašen. Ne, ja sam ovaj. Ja ne mogu... Tiži ruke, pec, op! Pa jebem te usna, te jebem! Pa jedi govna! Aj napolje, devojčice. Napolje. Diži ruke. Izvol. Pođe rukice u zrak. Veži to. Vraćam pušku na leđa. Jao, čekaj, Micka, ti si. Odvezi, jebe vam sunce. Proveram ima li pulsa, dajem prvu pomoć. Bla bla truć truć bla bla truć bla bla truć bla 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 to, taj lat, ko bi to skoro pričao. Umesto ti mene da dižeš, ja dižem tebe, eto šta bilo. Pa čekaj, ko imam kurac, bre? Šta vam? Šta mafija te u kasnici? Ovo Kira, ovo Kira. Ja sam vidio te kad sam ga ubio, ko je? Prepoznajem Kera. Akira Bushido. A ko je ova devojčica, Keru? Pa Micka, bre. A, pa brate, ti voziš se s njom, doktorkom, po ceo dan se vozite da god.